Dinamičan noćni život Beograda stiče međunarodnu reputaciju početkom 2000-ih, kako zbog tradicionalnog noćnog života, oličenog pre svega u kafanama u Skadarliji, tako i zbog savremenog noćnog života, posebno na beogradskim splavovima. 90. godine u Srbiji obeležile su turbulencije, raspad države, ratovi, ekonomske sankcije, urušavanje životnog standarda. Kriminalci su okupirali klubove i noćni život uopšte. Moda i estetika turbofolka postali su norma, dok su pucnjava i ubistva u klubovima postali redovna dešavanja tog vremena. Poseta ovakvim mestima tada je predstavljala veliki rizik. Večeras o tome govorimo sa Draganom Vasićem, čovekom koji je od kanadskih preko evropskih do beogradskih klubova obavljao rizičan posao obezbeđenja tada specifičnih ličnosti. Ekipa emisije istraživala je ubistvo 50-godišnje Sonje Radoš. Počinje Crna hronika, ja sam Jelena Pejović. 50-godišnja Sonja Radoš u petak 21. juna nađena je mrtva u svom stanu na Voždovcu, nakon čega je uhapšen njen nevenčani suprug Nemanja Š. Osumnjičen je na saslušanju u policiji priznao da je tukao suprugu. Detalje o ubistvu donosi novinarka Slađana Nedeljković. U petak 21. juna oko 21 čas stanari zgrade u ulici Borivoja Stanojevića nisu slutili da se iza vrata stana broj 27 dogodilo ubistvo komšinice Sonje Radoš. Niko živi ništa taj to veče nije čuo. Svi su se sutra, kad je počela policija da im ide od vrata do vrata da se raspituju, svi su se iznenadili. Ja niko ništa ni se čulo, ni tad te večeri, ni na prethodnim večeri. Došli su negdje oko pola deset uveč i ostali su, Boga mi, tamo do posle ponoći. A ko je pozvao, da li neko od komšija ili... Došli su za 5 minuta. I novinari i policija. I došli su u našu zgradu ovdje. Nemanja Š. prijavio je policiji da je njegova vanbračna supruga preminula, a nakon izlaska na teren utvrđeno je da žrtva ima podlive na nogama i modrice na telu. Telo je poslato na obdukciju, a Sonjin nevenčani suprug uhapšen je kao sumnjičeni za ubistvo. Te večeri ja i brat smo bili u stanu, nismo čuli nikakve zvuke, a suprug je nesrećnu ženu, kako smo saznali, tukao klagijom. Nije nam jasno kako se nije čula. On je bio nezaposlen, živeo je kod nje u stanu i jeo njenu hranu i trošio novac, a na kraju je i ubio. I dalje smo svi u šoku. Viđali smo ih zajedno. Ona je imala spuštenu glavu, jedva i da je hodala. Tužnog pogleda nam se javljala. Jednom ih je moj otac video kako je osumnjičeni drži dok ona jedva hoda, bukvalno ju je pridržavao kao da je učio da hoda. Ono što je evidentno bilo jeste da je žena bila prestravljena, da je trpela nasilje, ali sumnju budi to što se kobne noći nije čuo njen glas i za pomaganje. Videli smo kako policija u vreći izvlači njeno telo iz stana i svi smo u strahu. Žena je nedužna stradala. Ostali stanari zgrade u kojoj je Sonja ubijena šokirani su epilogom koji se kobne večeri dogodio, jer veliki broj njih nije bio upoznat sa nasiljem koje ona godinama trpi od strane supruga. Komšije niko ništa ne zna, još uvek ne mogu da verujem. Kaže, ništa se ni na njihovom spratu, niti bilo ispod njih ili iznad njihovi koji žive, da su nešto čuli iz stana, neke svađu ili lupanje, niko živi. Prosto mi je neverovatno da niko iz njene okoline, pogotovo na poslu, vidim da su oglasili kolege i sve to, nije primećivo ako je on već nju vukao, ona nije mogla hoda, pa to mora da se primeti. Je li tako? Znači, to je nešto što se primećuje. Primećuje se i modrice i podlivi i sve ostalo. Šta se tu u stvari dešavalo? Jer sad, ono što sam ja vidjela iz medija, ona je 10 godina koliko su oni već u vezi, ona trpi nasilje. Prema rečima komšija koje su poznavale Sonju, ona je bila komunikativna i ljubazna, ali od početka veze sa Nemanjom Š povukla se u sebe i bila je posvećena njihovom odnosu. Decu nisu imali, a da su. Ona je stara 50 godina, on 41. A on kako vam je dalo malo kad prođe tu da? Jel... Po, kako je kad bio raspoložen. Neki put se javi, neki put se samo provuče, uleti u lift i doviđenje. I šta je ona takva bila?
Nakon saslušanja u višem javnom tužilaštvu, osumnjičeni je ispričao da se često svađao sa ženom i da ju je kažnjavao varjačom i šrafcigerom. Koja ona njega istršavala, on živo u njenom stanu. On je verovatno i reagovao tako iz straha da je ne izgubi, jer on time gubi materijalnu podršku, mesto gde će da živi lagodno, da troši tuđi novac. Znate, toga ima vrlo mnogo u Srbiji. Prema tome, nije on jedini, ima takvi koliko hoćete, koji zato i imaju te partnerke koje su i starije. Pitanje je samog umišljaja učinioca, da li je hteo da nanese obične ili teške telesne povrede, a nije pristajao na smrt drugog lica ili je u startu planirao da izvrši ubistva. Sumnja se da je žrtva nastradala od povreda koje joj je osumnjičeni naneo čvrstim predmetom. Ako bi bili udarci u pravcu ženskih genitalnih organa ili nekih drugih posebno intimnih delova, moglo bi da se radi o zločinu iz strasti. Ukoliko su udarci raspodeljeni po raznovrsnim delovima tela, onda bi mogao da bude i neki želja da se nanese teška telesna povreda, a bez pristajanja na smrtni ishod. Odnos između supružnika zakomplikovala je ljubomora Nemanje Š, koji je žrtvi ograničio slobodu i kretanje. Kod nas je veliki problem što se ljubomora generalno, izjednačava sa ljubavljom. I što ćete vi od mladih devojaka ili mladih žena, ili baš potpuno mladih devojaka čuti, pa je meni nesreta što ljubomora znači da me voli. Ljubomora uopšte nije znak ljubavi. Da se mi razumemo i to je poruka i to treba preneti, da ne veruju to da je ljubomora znak ljubavi. Patološka ljubomora i kroz istoriju, pravnu istoriju i kroz književnost veoma često dovodi do upravo do smrtnog ishoda. Ali je problem u jednom širem smislu gde društvo kao celina to nije primećivalo, oštećena možda nije prijavljivala i to je davalo povećanu snagu učiniocu da svaki put sve više i više povećava prag svog nasilja dok se ne dođe do tog fatalnog ishoda. Koliko je opasno biti u odnosu sa patološki ljubomornim partnerom, svedoči i činjenica da je najveći broj femicida učinjen iz ljubomore ili strasti. Patološke ljubomore su bolest. Znači, za mene je to nešto što čovjek koji ima problem sa tom vrstom patologije treba da se obrati lekaru. I s druge strane, najstrašnije svega što porodice nasilnika vrlo često to krije. I oni se ne obraćaju na vreme lekaru. Nego ne obraćaju se, nego, znate, misle, proći će ga to. Sonja Radoš je 13. žrtva femicida u Srbiji od početka godine. Sa početkom rata na prostorima bivše Jugoslavije razbuktale su se sve vrste kriminalnih obračuna. Početkom 90. godina prošlog veka većina beogradskih kriminalaca, pa čak i oni koji su radili za tajnu srpsku i saveznu policiju, vratili su se u zemlju. Jedni su odlazili na ratišta, a svi zajedno su ulazili u do tada gotovo nepoznate poslove šverc. Tih godina na ulicama Beograda ginuli su i učesnici rata, pripadnici gardi i borbenih jedinica. On je svoju mladost proveo u Kanadi kao član specijalnih kanadskih jedinica koje su imale vojne zadatke širom sveta, poput francuske legije stranaca. Početkom 90-ih vraća se u zemlju gde započinje druženje sa Beograđanima sa druge strane zakona. Bavio se kickboksom i obezbeđenjem kako na vratima kanadskih, tako i beogradskih lokala. Poštovani gledaoci, gost emisije Crna hronika je Dragan Vasić, široj javnosti poznat pod nadimkom Tank. Dobroveče, dobrodošli u emisiju Crna hronika. Dobroveče, hvala, bolje vas našli. Dragane, hajde da krenemo od vaše mladosti koju ste proveli u Kanadi i učlanjenju te specijalne kanadske vojne jedinice za koje ja nisam uspela da nađem adekvatne podatke. Da li je to neka vrsta legije stranaca slična francuskoj legiji stranaca, ali to ćete nam najbolje vi objasniti. Jeste. Što kažete, u Francuskoj je 5 godine, a u Kanadi je to 103. divizija Royal Canadian Legion, koja se nalazi u Mississaugi, Ontariju. To je bilo 86. 7. godine kad sam bio. I mogao sam nešto i da ostanem duže, ali međutim, šaljute kad je bilo, šaljute tamo u Irak, u Iran, u te
kao plaćenik i tako to, ovi mercenari i to, tako da sam ja to nešto bio skoro 3 godine i tako da sam napustio. A zašto ste odbijali da idete u te međunarodne operacije? Pa, znate šta, bio sam mlad i tako to, da nije mene baš nešto to interesovalo da idem da ratujem u tuđim državama. I, mislim, jeste da to je dobro plaćeno i to, ali eto, tako da nisam tad razmišljao o tome da idem jednostavno. Obzirom da ste rođeni u unutrašnjosti Srbije, kako ste došli na ideju da otputujete u Kanadu, da emigrirate tamo i da postanete deo tih njihovih specijalnih jedinica? Pa, evo, znate kako, ja sam u stvari otišao kao dete, 76. godine i 79. sam dobio papiri. Putovo sam stalo, znači, dolazio sam u Srbiju više puta, nekad i po 2 puta godišnje, vraćao se preko, išao po Evropi i tako to. Svaka legija stranaca, obično ko se prijavi, koji nemaju roditelje, koji je izašao iz zatvora, koji je, kako da vam kažem, u jednoj ruci neka problematična osoba. Imaš ljudi koji vole, na primjer, da budu vojnici, koji vole to. Velika razlika u legiju stranaca i običnu vojsku. Znači, tu su treninzi specijalni, kao što je bilo u Erdutu. Svi, mislim, znaju ljudi koji je bili u Erdutu to i... Govorite o Srpskoj dobrovoljačkoj gardi, Žak Ražnatovića. Da, Srpska dobrovoljačka garda, Arkanovi Tigrovi. I tu su, znači, ekstrem vežbe. Tu se trenila i vojna Krav Maga, koju sam ja nešto malo trenirao i to. I, što kaže, ono, pola sam i zaboravio, eto, zbog netreninga i to. A, da, velika razlika u što se tiče treninzi i to. U tim svrhama i to. Odlučujete početkom 90. godina, kada se već razbuktava rat na području bivše Jugoslavije, ali razbuktavaju se i ulični ratovi u samom Beogradu, vi se tada vraćate u zemlju i započinjete neki vid prijateljske, ali i poslovne saradnje, prvo sa pomenutim Željkom Ražnatovićem Arkanom. U kakvim ste odnosima bili sa njim i da li ste na kraju krajeva i vi bili u Hrvatskoj na ratištu kao deo Tigrova? Pa jeste, bio sam dobar sa njim. Ja sam u stvari bio dugo u Svilajncu. Napustio sam Svilajnac, došao sam u Zemunu. Kupio sam kuću tada, ja mislim, 93. 4. godine. Ima tu neki 2 lokala što tu nešto kao izdajem. Nešto sam držao, neki klub, pa kafić, ovo, ono. I jedan dobar prijatelj me upoznao sa njim i to večer smo otišli u Bijeljinu. Kod braće Zelenovići, koje su vodili ovi borbe psa. I to večer smo otišli, bio je Gara i to su njegovi telohranitelji. I Manda, njegovi 2 bodyguarda, sa 2 džipa mi smo otišli tamo. I kad smo mi stigli tamo, tamo smo imali neku večeru, drži ne da, i onda su bili iza tamo gdje su držali te restorane i te firme, neki kao hangari nešto, ne znam čime se bavili to, ali su neki poznati Zelenovići braća. I posle bili ti borbi psa, ja ne mogu da zaboravim kad je Arkanov pas izgubio, oni se ljudi poplašili. Arkan je bio stvarno čovjek strajk i trepet, on je bio džentelman čovjek, gospodin čovjek, to svi znamo. Međutim, on je to ispoštovao, znači izvadio je tada 5000 maraka, isplatio. Da li ste vi bili na obuci u Erdutu? Da li ste bili deo specijalnih jedinica? U kakvim odnosima ste bili sa Arkanom? Pa bio sam, jesam. Radio sam neke vežbe tamo u Erdutu. Sam bio, jedan put sam bio tamo i neki 18-20 dana da, na tu obuci. To. I... Vas su obučavali ili ste vi svoje znanje iz te kanadske legije stranaca prenosili? Nas su obučavali, da. I šta se dogodilo posle te obuke? Pa nije ništa se dogodilo. Ja sam posle i dalje se bavio čim sam se bavio. Bio sam i dalje u Beogradu, pa sam nešto odlazio preko i onda kad sam se vratio, ja sam 98. i 99. bio na Kosovu dole. I tako da... Isto sa Arkanom? Da. To je bilo u Prištini. Bila je valjda operacija Crna strela, oslobođavajući srpska sela i srpskog naroda i to. Tako da... da bi ljude tamo pomogli, kako ti kažem, skidali smo ljudi sa tavane, koji su ljudi krili se po 2-3 mjeseca i usmrdili se gore i to, šta će ljudi, mislim, pazi, to nije ništa donelo dobro nikome, kako da kažem, ne daj Bože da se zarati bilo gde, to je vrlo, ko nije bio ne zna, mislim, i tako to.
Kada kažete vratio sam se, bavio sam se, čime sam se bavio? Šta ste vi bili? Obezbeđenje? Ne samo Arkanu, već i mnogim poznatim ličnostima tog vremena, 90. godina. Pa ja sam radio sam obezbeđenje i sad radim obezbeđenje, uglavnom sa pevačima, radio sam s nekim političarima i tako to, sa glumcima naravno. I ne, nisam Arkanu ja bio obezbeđenje, on je imao svoji lični telohranitelji. Nešto sam sarađivao za njega, pošalje me tamo, ovamo, ja idem, završim i tako to. Da idem da pokupi neke pare, odnesi to, donesi to i u tom smislu. I u kakve ste situacije, uslovno rečeno, upadali kada ste odlazili da pokupite novac za Željka Ražnatovića Arkana? Pa evo, to je bilo 93. godine kad sam... To je bio jedan Tomislav Kurjak, su ga zvali, što je bio vlasnik više restorana u Beogradu. I kad sam ja otišao u Kaluđerici da pokupim neke pare, 15.000 maraka i meni su... U Arkanovo ime? Da, u Arkanovo ime. I on je čovjek. Jeste dao pare, kovertu sa parama. I kad sam krenuo, tada sam imao pager. I stigla mi poruka, beži će da te smaknu, da te likvidiraju. Sad nema pojma niko ništa. I ja vidim da me juri neki BMW tada. I ja istrčim iz auta. Tu je bila neka garaža, ne mogu da se setim tačno šta. I Pirke izašao i počeo da puca na mene. I naravno da sam se ja krivio iz automobila, drži ne daju, skočim u neku garažu i upadnem. Vidite, Slaviša Pavić Pirke. Jeste, da. Dobro. Pokojni Pirke. I tako da sam ja skočio i upao u neku šaktu dole od 3-4 metra. I tako da sam bio tu neko vreme dok oni tamo mene tražili šta je bilo i posle ja sam, kad sam izašao, oni su i dalje nastavili da pucaju. Ima tu nešto novina, tri valjda Rafala kad su ispalili to. I ja sam isto pucao nazad, naravno. I posle, eto, njega su valjda ubili, ne znam, posle par meseci. To je bilo 93. godine. I ja sam uspeo, naravno, uzeo sam te pare, otišao sam na Slaviji tamo, odneo sam i... I eto, bile su više puta tako to, što kažete, ti atentati ili pokušaj ubistva ili tako to. Bez, što kaže, bez razloga, ne znam da li neko njega nije, možda je taj vlasnik što sam ja išao da uzem pare, možda on potplatio i dan danas se to ne zna. Ali priča se razne verzije priča i to. Jer u ono vreme takvi su bili obračuni, znači nije kao sad. Za malu sitnicu prijava, odmah prijaviš jedno drugo. Znači, tad je bilo obračun. Odmah ti vadiš pištolj, ja vadim pištolj, pa ko uspe, ko pogodi koga i tako to. A da li mislite da su se ti obračuni vršili na takav način zato što je država u tom trenutku bila na kolenima? Zato što nije postojao faktički ni policijski, ni pravni sistem da rešava probleme među ljudima? Pa znate šta, da, u to vreme je bilo... DB, mnogi su radili za DB, mnogi su sarađivali za DB. Što kaže, država je stvorila ovog, onog i tako to. Mislim, posle kad se završilo sve, onda država te skloni i tako to. Mislim, to je svugde u svetu, to je normalna stvar. Nije da ja sad nešto tu komentarišem ili da pljujem nekog. Tako je bilo vreme, za vreme Miloševića i to. Svi znamo. Brzo se živelo, jesu se pravile pare. Ja sam onda u ono vreme, meni Arkan dao 3.500 maraka da kupimo debelog pokojnog Skoleta, ono kabriolet. Zorana Uskokovića Skoleta. Da, da. I auto je bio kod njegovog, ne znam šta mu dođe, on mu dođe stric, valjda, Miodrag Uskoković u Batajnici, pa sam uzeo auto, pa tamo vlašćenja. I nisam imao nikakvih problema zbog toga automobila, su znali ko je bio vlasnik i tako da mene niko ni zaustavljao i to. Nije kao sad. Sad niko te ne pita ništa. Ko si, šta si, sad je zakon drugi. Znači, mislim, što kažem, prošle su 20 i nešto godine, tako da drugi sistem, drugi zakon, 21. vek, dosta se promenilo. Pre nisu bile ove internet i takve društvene mreže i to. Dragane, kada govorite o toj razlici, vi ste... sad žargonski kaže, radili na vratima, bili i obezbeđenje različitih lokala, kako u Kanadi, tako u tadašnjoj još uvek zajedničkoj Jugoslaviji i tokom tih 90. godina. Koje su razlike bile tada? Šta je u tom trenutku bilo aktuelno u Beogradu? Pa da vam kažem, u ono vreme, nisam puno radio u to vreme 90. obezbeđenje, jesam, ali više sa pevačima i to vodio sam pevače. Da vam kažem, po razliku, bilo je mnogo opasno što se tiče obračuna.
i to, znači svi, na primjer, kad ti gazda kaže pusti tog, pusti tog, ti ga pustiš. To kaže veži kobilu da gazda kaže. Znači što se tiče oružja, oni su svi su nosili, znači svi su bili naoružani. Znači šta džaba što ti obezbeđenja stojiš na vratima, ako gazda kaže mora taj da uđe, ma kaki ti pustaš, ne razumete. Jeste, na zapadu je drugi sistem. Oni ne gledaju da li si ti mafijaš, da li si kriminalac. Zakon je takav. Znači, ostaviš tu, kad izađeš, dobiješ nazad i to je to. Mislim, Kanada je nešto posebno, upoređujući, mislim, na osnovu Evrope. I, jeste, bilo je tu dosta i konflikta. Koliko puta desi se svađa, zameriš se za sitnicu, čovjek popio, možda malo više, pa onda, znaš, sad ću da se vratim, sad ću te upucati, sad ću ono. Znaš, mislim, neprijatna situacija. Sad ne znaš da će stvarno da se vrati, da tu puca ili bio ljut, pa rekao, pa onda desi se neki odu i nikad se ne vrate. A desi se, možda dođe čovjek i da počne da puca je kao što se desilo u Kanadi, razumeš? I kako se preveniraju te situacije? Pa, eto, on, čovjek dođe, puca, rani konobaricu, rani tamo još 4-5 devojke, rani konobara, rani pevača, na primjer. I to se dešavalo na festivalima tamo kad sam radio. Baš sam to pričao na prethodnoj emisiji. I to mi se desilo. I dobio sam jednu flašu u glavu, punu pijesku flašu. I samo osetio, znaš da mi nešto curi, to nisam osetio ništa da sam kao pao, ali samo i to. Mislim, dešavaju se takve stvari. To je normalna stvar u tim lokalima. Kad si u tome, u tom poslu. Šta, Dragane, podrazumeva obezbeđenje nekadašnjeg Beograda i tih lokala i Beograda danas? Koje su razlike? Pa evo koje razlike. Danas, pošto je takav zakon... Danas ne može baš neko da uđe u beogradsku diskoteku naoružan kao što je mogao 1993. godine, direktno sa ratišta, sa oružjem iza pasa. Ne može, ne može. Pa da, u ono vreme, da ti kažem, nisu fermali obezbeđenje stručni. Znači, kad dođu, zna se ko dolazi i ko ulazi, kad zoveš li mi u Mažestiku, nekadašnji Mažestik, zna se tu ko sme da uđe, ko ne sme da uđe. Razumeš? To više puta bilo pucnjave i tako to. Znači, i znalo se, na primjer, po drugim lokalima, gde ko ide, gde, mislim, znači, ne može, mislim, obični ljudi možda idu, ali ne izbegavaju po tim lokalima, jer se zna ko dolazi, zna se ko sedi u VIP-u. Znači, šta tražiš tu? Ideš sa tvoju devojku, ženu, u pristojnim mestima, gde ne sastaju kriminalci, mafijaši i tako to. I tako da, mislim, dosta se to razlikovalo u ono vreme i tako to. Dragane, radeći obezbeđenje samim tim, bili ste u najrazličitijim okolnostima, izloženi različitim opasnostima, ali i rizicima, tako i da ste nekoliko puta završili u kanadskom zatvoru? Jesam. Pa imam nekih skoro 12 godina robije za sebe. Nisam robio od jedan puta, ali po 3 godine, po 2 godine i to, mislim, to ukupno. Hvala Bogu da je sve to prošlo i završeno, tako da ne želim, mislim, što kaže, godine i to. Da kažem, da, ja sam ti radio u Zemunac, je to držao, taj Space diskoteku, i u St. Galenu, i u Cirihu, tu sam radio, to je bilo još 2000. godine, posle kad sam otišao preko. Pa sam radio u Trezoru, naš 12. Bircig u Austriji, u 16. Bircig, isto tu su naši lokali poznati, tu sam radio i stanao sam u 22. dole. I tako da, radi sa svugde po svetu i najviše po Kanadi i Americi. Ja sam ti nekad držao isto Flamingo Strip Club na bulevar tamo u Las Vegasu i sa pokojnog Pavićevića Crnogorca, to mi je bio neki kum, kao treba da bude kum, ali eto nije stigo da to nekoga pucao, nemam pojma, za neke pare. I kažem vam, velika razlika, mislim, 90-ih je velika razlika nego današnje vreme. Znalo se opet neki kodeks i poštovanje i to. Gledam sad ova omladina danas, niko ne poštuje nikog, jer ti ako ne poštuješ... Šta znače, Dragane, kodeksi i poštovanje u svetu, tačnije među ljudima koji ne poštuju zakone jedne zemlje? Pa da vam kažem... Koji se bave trgovinom, narkoticima, oružjem. Jeste. Pa evo kako, pazite, u ono vreme većina su se bavili trgovinu oružja, mislim, i to se najviše i prodavalo, to svi znamo, dok bi je bilo za vreme rata, tu se radilo svašta. Da, i narkotike, naravno, i cigarete. Pa ja sam u ono vreme švercao, išao za Rumuniju, uzem cisternu od 500 litara, onu crvenu,
isperem je i zakačim je na auto, na 128-icu. I međutim, ti kad napuniš 500 litara, normalno da će da kola legnu dole. Mislim, to je težina velika. Drugo, ja sam izvadio na pola autoputa sedište i bacio na autoput. Da bi je napunio cigare, pun gepek, pun zadnji sedište, sa one boksovi, štekovi, cigare, što kažu. I još tamo neke čokolade i to. I tu je bilo mnogo para, znaš. Svi su švercovali to vreme. Pazi, vi ono vreme ko ima više zlata, ti si kao, što kaže ono, veći čovek, kao, razumiješ? Stvar imidža. Da, stvar imidža i to. Stvar prestiža. Da. Mnogo je bilo taj kompleks, razumiješ? Ko će da puca više, ko će da ima više ubistva iza sebe, jedno drugo. Sad, kako prošlo ti 20-ak i nešto godine, to se polako stagnoza. Ušli smo već u taj 21. vek. Krenuli ti internet i te društvene mreže, tako da su se ljudi povukli. To je tako napravljeno taj sistem od 86. i 7. Ja to ljudima pričam, da je taj zapadski sistem je napravljen da bi se ovo sve promenilo i da bi došlo do ovoga na čemu smo sada. Dragane, vi ste danas otac dve devojčice. Jesam. I suprug. Kako ste dospeli u problem sa svojom suprugom koja se danas nalazi u zatvoru? Pa da vam kažem, dugo sam ja sa njom. Mi smo stvarno bili, ja i žena, mislim, što se tiče naša veza, bračna zajednica, vanbračna zajednica, pardon, što se tiče nas, mi smo bili dobro. I živjeli dobro, i dva automobila, i motori, i sve. Ona je imala neki slučaj od 2012. koji advokat poznati ovde je to kao nešto preuzeo. Ne brinite, to je već kao blizu zastarenja. Međutim, mi smo tako se upustili, nismo hteli ništa dalje da teramo i to. I na dan, dva, pred, što treba to da zastariva, da 10 godina je to, došli su, kad je Keva došla, to je bilo 18. avgusta preprošle godine, ona je već tamo, sad će da izađe, ona još malo, za nekih 6 meseci. Oni došli i kaže, mi mora da te vodimo na izdržavanje kazne. Ja kaže, pa zar sad kad majka došla iz Kanade, vi mora sad da je, razumeš? Kaže, Dragane, moram. Ja kaže, dolazite kod mene u kafanu, jedete, pijete, nikad vam nisam naplatio. Kaže, imamo, znaju, to je neki tamo, vjerojatno, glavni naredi, dal načelnik, to nebitno da ulazi sad u priče. Ništa. Ja kažem, idi, slaću ti pare, pakete, šta je tu je? Mislim, ja znam šta je zatvor u inostranstvu. Ja sam bio u Italiji, u Frankfurtu, i u Minhenu, i u Americi, i u Kanadi. Na, vidim, vi imate onako jedan fin staž, Dragane. Tako da, mislim, dobro, to je sve bilo odavno. Da li je socijalni rad pokušao da vam oduzme decu? Zato što je vaša supruga otišla na izdržavanje zatvorske kazne? Pa jeste, dolazili su više puta. Ja sam preprošle godine kupio kuću, selo kod Zrenjanina, celo domaćinstvo i preveo sve. Krio sam je tamo nekih 6 meseci, pa je neko prijavio da smo tamo, pa opet beži za Beograd, pa stanovi tamo, pa u Kaluđerici, pa na Novi Beograd. A vi ste sa ženom bežali? Pa, kako ti kažem, nije da smo se krili, nije ona imala sad, mislim, nije ubila nikoga, ali eto, tela da ne ide da zastari slučaj to što je imala i nije da je to bilo sad neko ubistvo, da ono, pa sad te traži Interpol, razumiješ. Već, eto, krio sam je, voleo sam je, normalna stvar, imam dve ćerkice sa njom i tako da sam je krio i na kraju, eto, na izdržavanje kazne. Centar je dolazio više puta, ja sam bio malo, kako ti kažem, da ne kažem agresiv, nisam pretio ništa. Sam rekao samo, nemoj decu da mi dirate. Kao što bi svaki roditelj postupio, a ne da oni tamo prijave, ti si pretio sobo, s ono i tako to, pa mi upali u kuću i na kraj odveli sve nas u SUP. I već je centar, to je bilo negde 12 sati, 1 sat noću. I to je dežurna ta služba iz Centra za socijalni rad Zemun. I na kraju odveli decu i tako da, eto sad već, pa ima nekih 7-8 meseci da sam ja sam. A mi smo čuvali tu decu 6-7 godina i dobar sam roditelj bio i ona, mislim, kakak god da je ta žena bila, da li se bavila kriminalom, imala neke tako te dosije i to od ranije, zbog, nebitno zbog, da li zbog drugarice kao što je namestila, da li je nešto radila, ali je bila dobra majka i žena. Godinama. Ja ne mogu da budem nečovjek da tepljujem i neću to nikada uraditi. I tako da sam ja, pored svih moji, od 90-ih, od sve to što sam ja i proživao i doživao, i to su velike traume za mene. Znači, uzeli ste mi decu
uzeli ste mi ženu. I onda se pita zašto sam ja nervozan, zašto ja na te medijske, na emisijama, na TikToku i tako to, se ponašam tako. Eto, zbog toga. A kako izgleda kada posećujete ćerkice u Centru za socijalni rad? Ne posećujem, neće meni da daju nikakve informacije. Ja sam više puta zvao, stave me tamo na neku mašinu, tamo svira neka muzika i samo izbaci me posle 5 minuta. I niste videli ćerkice koliko? Ma kako? Pa imao 7-8 meseci sad. A ja sam sam, kad su mi oduzeli, mislim, kad su odveli ženu na izdržavanje kazne, sam kao otac sam ja njih i kupao, i presvlačio, i sebe sređivo. Nigde nisam izlazio skoro 2 godine dok je ona bila u zatvoru. Znači, nigde. Jedino u prodavnicu, jer Jovana je velika, ona kaže, tata, idi se okupaj, tata, spremi to, tata, ajde jecu da okupaš. Jer Jelena je bila mala. I ja kupam moju stariju čerku, pa okrećem glavu. Ipak sam otac, mene to, kako ti kaže, imam taj sram i to, razumeš? Ja sam roditelj. Znači, pa češlje kosicu, pa to, mislim, to su velike traume što sam ja proživao. Ma što sam sve i drugo proživao i tako to. I tako da su to sve velike traume. Ljudi koji znaju kojim je deca oduzeta ili ljudi koji imaju te probleme. Najteže je, pazi, svaka žena, to sam rekao. I opet ponavljam, i na koliko sam ja mislio, gospodine, žena ti je stup u kući. Znači, ako žena prevari čoveka, ili isto čovjek, kad prevara isto muž kod da prevara ženu, to tu više hleb nema. Znači, žena ti je fundacija u kući. To sam rekao. I bila, znači bila je Tanja, što sve to. E, kad je to krenulo, tako, onda sam ja se malo dosta i promenuo i razočarao i tako da, mislim, ne radim ništa loše. Kakvi su vam planovi kada vaša supruga, nevenčana partnerka, izađe iz zatvora? Da li ćete pokušati i na koji način da povratite svoje ćerke? Pa, advokat je rekao, pošto je pričao za Centar za socijalni rad, vratit će decu njoj, pošto ona ima ipak majka, ima status, ima tako to. Vratit će decu. I ja želim da vrate moju decu, našu decu. Sad, da li će ona biti sa mnom, ne verujem. Čisto sumnjam, ja sam se uvatio bio sa jednim malu. I ona je isto kao trudna sad, 3 meseca, tako da to će biti sad problem veliki. Da, to otvara novu stranicu. Tanju zna svi, i Kristijan je zna i sve. Ona bila sa njegovu pokojnu Dudu. Duda je isto umrla skoro. Tanja je malo opasna žena, znaš. Vidim, jasno mi je. Mnogo opasna. I ja se plašim iskreno, što kažu ljudi, nije te niko ubio 90-ih, ona će ti dođe u glave. I ona mi je rekla to, kaže, znači ja ću tebe da ubijem, pa ću sebe. Mislim, zajebana, znaš. E sad, jer ljudi pune uši, znaš. Ako je unutra, sve se pročuje. Znaju da sam po televizijama, znaju da sam bio po realitiju, znaju da sam sovu, sonu i tako se to pročulo i tako to. Mislim, ja sam bio sam dosta 2 godine, nisam imao nikog. I sad, kako se približava Tanjin izlazak, nije vam sve jedno, Dragane? Nije sve jedno, da budem iskren, da budem iskren. Ja to priznajem, ja to javno mogu da kažem. Jer, pazi, jeste ona, ona je sve to i dobra žena, i zgodna, i lepa, mislim, plava, zelene oči, to je riba. Ali, pa to, ja sam pogrešio posle 2 godine. Pokazat će vreme. Hvala vam najlepše na večerašnjem gostovanju u emisiji Crna hronika. Hvala i vama. Ovo su događaji koji su obeležili nedelju za nama. IV iz Lazarevca u nedelju 23. juna uhapšen je zbog porodičnog nasilja. On je posle svađe napao oca BV tako što ga je gurao sve dok nije pao sa terase i na taj način zadobio povrede. Povređenom je lekarska pomoć ukazana od strane hitne pomoći Doma zdravlja u Lazarevcu, a konstatovane su mu povrede ruke i noge. IV-u je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati i uz prijavu za nasilje u porodici biće izveden pred tužilaštvo u zakonskom roku. 28-godišnji muškarac AB uhapšen je u ponedeljak 24. juna u Beogradu zbog sumnje da je izvršio krivično delo ugrožavanje sigurnosti. On je, kako se sumnja, pod dejstvom opijata posle svađe fizički napao 18-godišnju devojku TP, zadavši joj više udaraca po glavi i telu. Kod njega je prilikom hapšenja pronađena i biljna materija, najverovatnije marihuana. AB
je određeno zadržavanje do 48 časova i uz krivičnu prijavu biće priveden u Prvo osnovno javno tužilaštvo u Beogradu. Dan kasnije MG dobio je prijavu za nasilje u porodici koje je, kako se sumnja, počinio nad svojom suprugom u Zemunu. On je, kako se sumnja, u stanju teškog pijanstva posle svađe sa suprugom uputio pretnje da će je ubiti, a potom je hteo da je udari. Njemu su izrečene i mere zabrana prilaska i komunikacije. Istragu vodi Treće osnovno javno tužilaštvo u Beogradu. Bečke vlasti imaju novi izveštaj u slučaju seksualnog zlostavljanja 12-godišnje devojčice u Beču. Forenzičari su pregledali mobilne telefone petorice navodnih počinilaca i uspeli su da vrate izbrisane podatke. Kako je navedeno, iz njih se može zaključiti da su članovi bande lagali kada su izjavili da su imali sporazumni odnos sa devojkom. Osim toga, istražitelji sada imaju dokaze da ona nije jedina žrtva. Ovaj slučaj izazvao je zaprepašćenost pre nekoliko meseci. Tada je 12-godišnja devojčica silovana tokom dužeg vremenskog perioda u Bečkom okrugu Favoriten. Austrijska policija uhapsila je u februaru 17 mladih između 13 i 18 godina. Tinejdžeri su sirijskog, turskog, italijanskog, bugarskog i srpskog porekla. Devojčica je bila žrtva seksualnog napada na stepeništu, hotelskim sobama, privatnim sobama i garažama. Sredinom maja jedan od advokata navodnih počinilaca predstavio je Instagram poruke u kojem je žrtva navodno tvrdila da ima 16 godina i da se dobrovoljno sastaje sa tinejdžerima radi seksualnih odnosa. U porukama se vidi da je ona navodno pisala prijateljici kako je ona navodno želela sve to. Međutim, forenzičar podataka je sada mogao da dokaže da je lažni nalog kreirao jedan od osumnjičenih počinilaca. 46-godišnji ZM uhapšen je u Beogradu zbog sumnje da je izvršio krivično delo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti i saslušanju u Trećem osnovnom javnom tužilaštvu. Okrivljenom se stavlja na teret da je prvo ometao policijske službenike prilikom intervencije, pa se oglušio o naredbu da prestane da narušava javni red i mir. Potom se otrgao policijskom službeniku koji je krenuo da mu stavi na ruke službene lisice i počeo je da beži. Nakon toga je napao drugog policijskog službenika koji ga je sustigao, zatvorenom šakom je udario u bradu i naneo mu telesne povrede. Osumnjičeni je negirao izvršenje krivičnog dela, a imajući u vidu da postoje okolnosti koje ukazuju da će okrivljeni boravkom na slobodi uticati na svedoke, po predlogu javnog tužioca Trećeg osnovnog javnog tužilaštva u Beogradu, okrivljenom je određen pritvor od strane Trećeg osnovnog suda u ovom gradu. U saobraćajnoj nesreći koja se u ponedeljak 24. juna dogodila na Ibarskoj magistrali u mestu Mojsinje kod Čačka, povređeno je 6 osoba. Kako se sumnja, do udesa je došlo kada su se sudarili kombi i putnički automobil, koji je završio u kanalu pored puta. Među povređenima su dvoje maloletne dece, tri muške osobe i jedna žena. Svi stabilnih parametara, u toku je njihova dijagnostika. Nakon nezgode, saobraćaj na ovoj deonici Ibarske magistrale odvijao se usporeno. Nekoliko sati kasnije, teška saobraćajna nesreća dogodila se u sipaonici kod Smedereva. Kako kurir saznaje, žena je izgubila kontrolu nad automobilom, u kome je bila sa detetom, i to verovatno tokom preticanja. Vozilo je sletelo s puta i udrelo u zid pored puta i, kako se vidi na slikama, potpuno je uništeno. Žena i dete su lakše povređeni i prevezeni u bolnicu. Strašna saobraćajna nesreća dogodila se u utorak 25. juna oko 19:30 časova na autoputu kod Bratislave, kada je kamion udario o 42-godišnjeg pešaka iz Srbije. Saobraćajna policija je odmah izašla na lice mesta gde je došlo do sudara, a istraga je u toku, pa će se nakon uviđaja znati više o svim okolnostima ove nesreće. Saopšteno je za slovačke medije i naglašeno da još uvek nije poznato šta je čovek radio na autoputu i kako je uopšte došlo do nesreće. Kako kurir saznaje, Srbina je kamion udario u desnoj traci, koja je bila dugo zatvorena posle nesreće. Čovek je zadobio teške povrede od kojih je preminuo na licu mesta. Njegovi prijatelji, kao i kolege koje se opraštaju od stradalog čoveka, a jedan od njih je rekao i da je stradao pred njegovim očima. U prevrtanju traktora koje se u sredu 26. juna dogodilo u ataru sela Bresnica kod Prokuplja, na licu mesta je stradao 42-godišnji Dejan Radojičić iz Zdravinja, dok je vlasnik traktora, 70-godišnji Ivko Pejović iz Bresnice, preminuo tokom noći u Niškovom urgentnom kliničkom centru. Nesrećni ljudi su bili u šumi da skupljaju drva kada je nevreme počelo. Požurili su da se vrate i tada je došlo do prevrtanja traktora. Pejović je uspeo nekako da bauljajući pređe par kilometara i dođe do glavnog puta, odakle je pozvana hitna pomoć doma
domova zdravlja Prokuplje, koja mu je ukazala pomoć i prevezla ga do Prokupačke bolnice, a odatle je prebačen u bolnicu. Dan kasnije, u ranim jutarnjim časovima, došlo je do strašne saobraćajne nesreće u Zrenjaninu, kada je kamion udario 75-godišnjeg biciklistu. Čovjek je preminuo od zadobijenih povreda. Saobraćajna nesreća dogodila se na raskrsnici Bamnatske, Hercegovačke i Tomićeve. Kako Kurir saznaje, nesrećni čovjek je upravljao biciklom. Kada je na njega naleteo kamion od zadobijenih povreda, on je preminuo na licu mesta. Zrenjaninska policija izašla je odmah na mesto nesreće, a uviđaj je u toku. U četvrtak 27. juna u sudaru autobusa i automobila u mestu Kačikol kod Prištine jedna osoba je poginula, a 14 povređeno. Portparol policije za region Prištine, Agron Borovici, rekao je da je do nesreće došlo oko podneva. U nesreći su učestvovali autobus i automobil. Jedna osoba izgubila život, a 14 povređenih je zatražilo lekarsku pomoć. Regionalna saobraćajna policija izašla je na lice mesta i izvršila uviđaj. Policija je na osnovu naloga osnovnog javnog tužilaštva uhapsila 38-godišnjeg muškarca Dđ iz okoline Žitorađe jer je pregazio motorciklistu koji je neposredno pre toga pao s motora. Ova tragedija dogodila se u okolini Doljevca. Dđ se tereti da je izvršio krivično delo, teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja. On se sumnjiči da je u okolini Doljevca, upravljajući kombijem Iveco, udario 30-godišnjeg muškarca koji je neposredno pre ove saobraćajne nezgode pao sa motocikla koji je vozio. Motociklista je od zadobijenih povreda preminuo. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužiocu u Nišu. Svoj iskaz dala je i mlada glumica oštećena Iva Ilinčić. Ona je svoj iskaz počela veoma detaljno, veoma emotivno i bilo je veoma potresno u sudnici, što je kasnije potvrdio i njen advokat Borivoje Borović. Na sve to, kao i na prethodnim ročištima, profesor glume rekao je da ta devojka ima nekih psihičkih problema, kao i specifičan odnos sa svojim ocem i sa muškim članovima familije, te da zbog toga joj se baš i ne treba verovati na svaku izgovorenu reč. Kao i na prethodnim suđenjima ispred Palate pravde, okupili su se glumci kako bi dali podršku mladoj glumici. Između ostalog, tu su bile i Branka Katić i Mirjana Karanović, koje su sve vreme držale za ruku mladu glumicu i davale joj reči, utešne reči i reči podrške. Takođe, ispred Palate pravde, kao što je to bio i inače običaj, i na prethodnim suđenjima bio je postavljen i transparent na kojem je pisalo "Verujemo Mileni Radulović". Podsećamo da se profesor Miroslav Mika Aleksić tereti da je 4 polaznice svoje škole silovao, dok je nad 3 polaznice navodno vršio nedozvoljene polne radnje i da je na taj način u stvari on zloupotrebio svoj položaj i svoj autoritet. Prva protiv njega istupila je Milena Radulović 2021. godine u januaru. Poslušajmo šta su još imali povodom ovog slučaja da poruče i advokati. Danas je iznela svoje svedočenje Iva Ilinčić, bila je vrlo ubedljiva, dosta emotivno iznela kako se desilo to što se po optužnom aktu njoj dešavalo u 3 navrata. Mislim da nijedno pitanje, niti odbrane, niti samog okrivljenog je moglo da utiče na njeno to stanje u kome je i danas bila, dosta je plakala dok je iznosila tu odbranu. Danas je Iva Ilinčić izgovorila da je posle silovanja sa svojim emotivnim partnerom bila u vikendici na Kosmaju kod Miroslava Aleksića. Ko ide kod svog siledžije u goste i jede pečenje na Kosmaju? Ajde, recite mi vi. A ja se kažnjavam svaki put u sudici kao da li se neko zapitao da li je to normalno? Da li je taj sudija u pravu? Pa nije, nego ćete dodete i bit će vam glavna vest, skandalozna vest kako je Zoran Jakovljević kažnjen sa 100.000 dinara. To je strašno. U ponedeljak 24. juna Osnovni sud u Prištini osudio je Nenada Orlovića na 15 meseci zatvora i novčanu kaznu od 12.000 evra zbog učestvovanja u nemirima u Zvečanu 29. maja prošle godine.
Predsednica sudskog veća Valjbona Musliju Seljimaj rekla je da će odluka postati direktno primenljiva pošto je došla kao rezultat sporazuma o priznanju krivice. Orlović je osuđen za krivična dela, učestvovanje u masi, u vršenju krivičnih dela i huliganizam i napad na službeno lice. U pritvoru je od 23. juna prošle godine. Prema optužnici, on je koristio tvrde predmete, improvizovana eksplozivna sredstva i vatreno oružje u pravcu pripadnika KFOR-a. Dan nakon hapšenja Orlovića na društvenim mrežama pojavio se snimak sa ispitivanja, a na kojem se on vidi bez odeće do pasa, ali sa crnim džakom preko glave i lica, dok su mu ruke vezane iza leđa. Gledali ste još jedno izdanje Crne hronike. Vidimo se za tačno nedelju dana.